Jeste, možda su stavljali neke nove pragove, ima dosta kamenja. Evo ovo gde je bačeno, pogledajte, tu stoji. Evo, pogledajte. Na što ovo liči? Mogli su bar ovo da očiste lepo. Ovde su ljudi sadili, sejali. Nada se da vozova nema. Evo još jedno. Bačem prag ovde. Posečeno neko drveće. Mesto gde je curio amonijak. To je bilo nečija njiva. Evo pogledajte kako izgleda sad. Ovde su pragovi. Ova je stara šina. 5 meseci posle. 5 meseci posle. 25. decembar. Sada je 27. maj. Sve je ostalo kako je. Ja sam došao bio. Evo tamo do onog znaka koji se vidi. Zašto bar sve ovo nisu sakupili? Pogledajte šta ima tu sve. Uzeo sam neke šrafove bio za uspomenu. Uzet ću ovo za uspomenu. Evo ovakve šrafove sam uzeo. Čuvam ih u kolima. Kiša počinje da pada.
Ajmo polako. Pa gledajte. Evo tu je pala cistra. Tu su pale cistra. Pogledajte koliko je to daleko od Nišave. Eno ga nadvožnjaka. Odakle je pao. Turski vozač. Posle 5 meseci vratio sam se na mesto nesreće. Želeo sam da vidim kako sve to izgleda. Ljudi kao da su pobegli odavde. Ostalo je mnogo toga. Evo sad ćete da vidite. Danas je 27. maj, 11:30. Sve stoji. E, moji ljudi. Ovdje ništa ne niču. Pogledajte ovo drvo kako se osušilo. Evo, gledajte. Ovo su posrčene.